sjajne, neka planu, nek se rode, od igre do... Da su ovde pokloni, deca. A kome treba da donesem poklon? Morate da me pozovete mnogo glasnije. Ajde još jedan. Ama ne čujem ništa, glasan se. Busa pravi! Ukras sveta, a deca puna mašte. Deca su ukras sveta, a deca puna mašte. Deca su ukras sveta.